Ok, Zorana, pitanja. Sad smo govorili o gradskoj vlasti, funkcionisanju gradske vlasti. Zanima me šta je to što je najviše ometalo rad gradske vlasti proteklih godina, pošto ste vi izjavljivali da ste nailazili na veliki otpor birokratije i administracije. Je li to bio glavni problem? Pa pazite, ako u Nišu nije bilo kapitalnih investicija, većih kapitalnih investicija unazad 10 ili 15 godina, i kada vi krenete sa raznim kapitalnim investicijama i u oblasti infrastrukture, kao što su ovi novi bulevari ili sportski objekti ili ove velike fabrike koje se gradili, koje su već izgrađene, onda naravno da imate jedan prirodan otpor birokratije koja kaže ja to neću da radim, jer jednostavno to je nešto novo, to iziskuje mnogo truda i energije, iziskuje da poštujete neke ugovorene obaveze što se tiče vremena, da se neke stvari urade, i to je glavni razlog zašto ja stalno ističem jednu vrstu nezadovoljstva kada je u pitanju brzina. Uvek može brže i uvek može da se neke stvari urade danas, a da se ne ostavljaju za sutra. Nažalost, kažem, birokratija po definiciji je takva da voli da ostavlja stvari za sutra. Dobro, da li je napravljen pomak? Pa mislim da jeste, i činjenica da mi u ovom trenutku imamo nekoliko stranih investitora koji su ovde izgradili svoje prve fabrike, krenuli odmah da investiraju u nove pogone, pokazuje da smo stekli njihovo poverenje da možemo da budemo brzi i efikasni. Ono što je najvažnije je da poštujete rokove. Dakle, da ako kažete da ćete neku dozvolu izdati do tada i tada, da to zaista uradite u tom vremenu. Da li poverenje građani imaju u našeg gradonačelnika, što kažu rezultati? Rezultati govore da, uglavnom, i dalje je preko 90% zadovoljno radom gradonačelnika. Je li vaša služba dobro radi, ali stvarno vam veruju jedno od ta dva? Pa dobro, ne verujem da su baš realne brojke. Dakle, sigurno da postoji, kažem, prostor da se bude, da se radi još bolje i još intenzivnije, kažem, ali s druge strane sam ubeđen da mi svi, znači, koji nosimo neke političke funkcije i javne funkcije, moramo da, kažem još jednom, na kraju svog mandata kažemo šta smo zaista uradili. Jer bez toga, bez te odgovornosti, dakle, onda imamo situaciju da se stalno na političkoj sceni i grada i Republike pojavljuju političari koji, kada se osvrnu za sebe, ne mogu da kažu da su zaista doprineli da se nešto uradi pozitivno. Toga bih baš želela da vam postavim pitanje. Pokret za Niš, koji vas je nekoliko puta već pozivao da odgovorite na pitanja na poligrafu, ponovo želi da zna da li ćete pristati da odgovorite na pitanja na poligrafu, i navode da je gospodin Branislav Jovanović već prihvatio poziv i da se čeka odgovor vaš i gospodine Mileta Ilića. Da. Pa vidite, Pokret za Niš reč je o bivšim članovima Demokratske stranke koji su nezadovoljni svojim statusom pre nekih godinu ili dve, ako se ne varam, izašli iz Demokratske stranke, tako da, kažem, vrlo je teško da sada ja polemišem sa njima. Inače, što se tiče poligrafa, uvek to nije nikad bilo sporno. Ok, znači imamo gradonačelnika na poligrafu, pola emisije je prošlo, napravit ćemo kratku pauzu, pa se vraćamo. Gledate emisiju 5 do 12, sa nama u studiju gradonačelnik Niša Miloš Simonović. Podsećamo vas da pitanja za gospodina gradonačelnika možete slati putem naše Facebook stranice 5 do 12, putem Twittera 5 do 12 TV ili na mail 5do12@mail.com. Takođe i dalje možete glasati na broj 3343 na pitanje da li ste zadovoljni dosadašnjim radom gradonačelnika slanjem poruke TV razmak da ili TV razmak ne. Gradonačelniče, imali smo pitanje evo sad na Facebooku, znači Pokret za Niš. Pa me sad interesuje, tu postoji Pokret za Niš, postoji, čuo sam, Grupa građana Bolje se formira, postoji Višnjić reformistička stranka. To su sve ljudi koji su bili sa vama zajedno od 93. 5. 6. Jel to znači da se Demokratska stranka negde udaljava od tih svojih izvornih principa, ili kako objašnjavate to usložavanje lokalne političke scene? Otkud ta motivacija?
Ja mislim da pošto sve ove tri, da kažem, grupacije koje ste nabrojali, svi su oni bili nekako vezani za Demokratsku stranku, ili su bivši članovi Demokratske stranke, ili su bili u nekom širem okruženju. Jednostavno je stvar poimanja politike osnovna stvar. Zašto ste u politici i kada stranka dođe na vlast, šta je cilj onda bavljenja politikom? Da li je uživanje u privilegijama ili smatrate da kada se dođe na vlast treba da radite više za sebe, a ne za opšti interes? I tu je osnovna razlika. Tako da to nezadovoljstvo koje se onda ispoljava kroz izlaženje iz stranke i pravljanje grupa građana ili novih stranaka je u ovom slučaju to. Dakle, sem jednostavno ispunjavanja nekih ličnih interesa, ja ovde ne vidim ništa drugo. A na ovaj ili onaj način, 12 godina ste već na vlasti, jer se niste možda malo morali od vlasti, niste postali malo jedan, kako bi rekao, rigidan i veliki mehanizam kao stranka. A da vam kažem, to je isto jedna... Jel ne ličite na SPS sami sebe ovako? Da, ali da vam kažem, to je isto jedna ovako percepcija koja postoji kod građana, dakle, Srbije, da je Demokratska stranka u kontinuitetu 12 godina na vlasti. Da, dobro. Što nije tačno, dakle, Demokratska stranka je 2001. marta meseca preuzela odgovornost kroz vođenje republičke vlade od strane pokojnog premijera Zorana Đinđića i 2004. godine, odnosno decembra 2003. je praktično izgubila vlast. I od tada pa do 2007. godine na republičkom nivou Demokratska stranka, dakle skoro pune 4 godine, nije bila na vlasti. I to se nekako, taj period se zaboravlja. Nakon toga je sledilo godinu dana vlade zajedno sa Koštunicom, koji je bio predsjednik vlade, a mi bili u toj vladi, da bi nakon toga, tek od 2008. godine, Demokratska stranka preuzela ponovo punu odgovornost za vršenje vlasti. Što se tiče grada, u periodu 2004. do 2008. godine Demokratska stranka je bila opozicija. Tako da nema tu pravog kontinuiteta. Sa druge strane, tačno je da sve one promene i sve ono što se dešavalo od 2000. na ovamo i neka neispunjena očekivanja građana posle 5. oktobra da se vezuju na neki način za Demokratsku stranku, jer smo mi zaista najjača stranka tog demokratskog bloka i sigurno da nosimo i veliku odgovornost zbog toga. Kada kažete najjača stranka, vi ste ujedno, čak i predsednik Tadić to voli da kaže, definiše stranku kao nekakav levi centar i prosto ste najveća stranka u tom smislu u Srbiji. Pa me interesuje šta je za vas danas levo u Srbiji, sve ove neuspele privatizacije, sad odjednom svi pred izbora kreću da se brinu i za radnike i za seljaštvo i za te neke stvari, a šta je za vas danas levo i kako će se razvijati stranka u budućem? Dakle, mi ostajemo na toj poziciji stranke levog centra. Sigurno da će najozbiljnije je pitanje, ali i najteži odgovor koji treba da se da u nekom narednom periodu, kako i na koji način, dakle, izbalansirati tu socijalnu sliku Srbije. I činjenica da tu ne možemo da budemo zadovoljni načinom na koji su privatizovane firme. Mi smo, što se tiče Niša, šampioni u neuspešnim privatizacijama. Dakle, ako možemo da kažemo da je bilo 50 privatizacija u Nišu, ne možete na prste jedne ruke da nabrojite uspešne privatizacije. Ok, ali ajmo, ko je odgovoran za to? Jesi, prosto bi negde morali da u nekom trenutku definišemo ko je odgovoran za to. Pa reći ću vam, dakle, da je, što se tiče, odgovorni su svi koji su bili na vlasti od 2000. na ovamo. Najveći broj privatizacije, to se često zaboravlja, se upravo desio od 2004. do 2007. godine, kada je ministar Bubalo vodio to ministarstvo. I bila su uslovno i druga vremena, bilo je mnogo više para, ali nije bilo sistema u smislu kako i na koji način privatizovati firme i događalo se da zaista se nepoznati onako NN neki investitori da kupuju buz zašto, pa čak i sa puno para da kupuju određene firme bez ikakvog nekog cilja šta raditi sa tim firmama, jer je
generalno to bio veliki, veliki problem. Tako da odgovornost, tu ne treba bežati odgovornost. Odgovornost, kažem, nose svi koji su od 2000. na ovamo bili, bili u vlasti. Ono što ja mogu da zamerim ovde i što se sada tako ne dešava, to je da lokalna vlast ne sme da bude van tokova privrede i van privatizacija, jer na kraju posledice su uvek na lokalnom nivou. I ono što se dešavalo, dakle, privatizacije velikih firmi u Nišu 2005. 2006. 2007. godine, Nitex, Građevinar, jedna minova fabrika, druga minova fabrika i tako redom, sve su sada, posledice su, evo, stigle tih loših privatizacija u ovom periodu. Izbori su pred nama i sad prosto svi negde krenu da budu preokupereni kampanjama. Drugo mene nešto interesuje, jel imate utisak da neko zna gde idemo? Svi pričaju ova svetska kriza, pa mi tu ne možemo ništa, kad prođe ona, onda će, ne znam, biti bolje. Jel imate u ovom trenutku utisak, jel razgovarate, jel znate da postoje ljudi zaista u okviru vlade koji razmišljaju o tome na jedan, kako bih rekao, strateški i dugoročni način? Situacija nije uopšte sjajna i ne treba uopšte ni na koji način davati neku lažu nadu građanima. Ekonomska situacija je jako teška i zbog ovoga što kažete, dakle, zbog situacije koja je i na našem evropskom kontinentu, ali i uopšte u svetu, u pogledu finansije i ekonomije jako teška. Smanjile su se investicije generalno. Dobro. I u Evropi i u svetu. A jel zna neko gde ćemo dalje, pošto se smanjilo već investicije, dakle, to neko razmišlja o tome, šta alternativa? Mi moramo da jasno definišemo šta su naši resursi, šta su naši prirodni potencijali, da investitore, neke potencijalne buduće koji bi otvarali neka nova radna mesta, tražimo upravo u tim sektorima, dakle u tim prirodnim potencijalima, da li su to rude, da li je to energetika, da li je to saobraćaj, dakle u onim nekim segmentima gde ima prostora za određeni napredak. Sa druge strane, moramo da na sve načine, čak i nekim intervencijama od strane države, da probamo da očuvamo postojeća radna mesta. I to je takođe jako važno. Dobro, interesuje me sada da li vi doživljavate ovu pahulju koju smo dobili prethodne nedelje kao pobedu politike Kosova i Evropa i do koje mere će to uticati na svakodnevni život građana. Evidentno ćemo dobiti status kandidata, bez obzira što nas i dalje plaše ovo i da to sve još nije sigurno. Pa me interesuje šta nam donosi status kandidata? Pre svega, mislim da donosi jedan, da kažem, donosi jednu pozitivnu poruku da smo jedan posao u koji smo krenuli još 2000. odnosno 2001. godine priveli praktično kraju. Dakle, sada posle toga ostaje naravno još puno koraka koje treba uraditi, ali da jednostavno Srbija neće više nikad biti u onom smislu izolovana kao što je bila u nekim prethodnim decenijama koje su za nama. Pitao sam, ja ću možda da prekinem samo na trenutak, koja je vaša procena za EU u ovom trenutku, pošto znate da ćemo dobiti status kandidata, baš konkretno? Oko statusa? Ne oko statusa, oko statusa ćemo evidentno dobiti, nego koje godine Srbija postaje član EU, punopravni? Dobro, ja ne bih sada da licitiram, zaista, dakle, ali mislim da je to realno možda za jedno